Mi letnje mesece gledamo da iskoristimo, da dođemo do onih sela gde zimi ne možemo da izađemo. Iz tehničkih, naravno, razloga. Ja sam nekoliko puta rekla, mi nemamo pogodan automobil za zimske uslove da stignemo do svih, tako da ćemo leto iskoristiti da tu gde nismo u mogućnosti da stignemo do najudaljenijih sela, da tamo podelimo pakete. Da vam kažem, mi imamo nekoliko vrsta donacije paketa. Delom lokalne samouprave, delom Vlada Republike Srbije, a delom i u saradnji im smo prikupili sa Marmilom oko Uskrsa, i iz te akcije imamo pakete, tako da ćemo nekako organizovati prema potrebama stanovništva. Za najudaljenije sela planiramo i pakete hrane, higijene i brašna, jer smatramo da je to za njih najpotrebnije u ovom trenutku, jer znamo da kod njih nema ni prodavnica, ni pa eto da odemo i tamo da vidimo kakva je situacija. To, već smo ustalili tu akciju, da kažemo, obilaska sela. Svake godine stignemo barem dva puta da dođemo do jednog sela. Znači, nijedno selo nećemo pronašiti, niti smo to radili prošle godine. Znači, gledamo da to bude onako kvalitetno i kontinuirano, da vidimo kakvo nam je stanje u okolini.